Bio problem s ovom kosilcom? Bio si na oste nož, pa smo da mi na osti i bilo smo bio potajna luca i zajebem, pa smo mi tu dobili jedan sat, pa smo popavili, pa je bio neostan noć, pa smo da mi na oste. Pa sad stavlja tata nož. A šta ćemo sada raditi? Tositi. Da isprobamo, jel? Da, nova tosilica, to nova. Ko nova je sad? Sad je to nova. A šta misliš?